Želim sada da iskoristim priliku i da upoznam naše građane da su raspisani izbori za savete mesnih zajednica i da će se izbori održati 6. novembra, znači imamo mesec dana do izbora. I hoću da naglasim koliko je važno da same mesne zajednice i ljudi iz mesnih zajednica uzmu učešće u tome i da planiraju šta je njima potrebno i da praktično blagovremeno izveštavaju gradsku upravu, da dolaze, da se interesuju, jer nekako, ja mislim da ćete se svi složiti sa mnom, prosto kad su te neke, kad su mesne zajednice u pitanju, taj najniži nivo, kažem, organizacije, prosto niko tu nije zainteresovan, pa je vrlo često i problem da se nađu ljudi koji će da vuku, koji će da predlažu, jel tako, koji će da budu zainteresovani, a sve je to u interesu svih, tako reći. Tako da, pozivam ljude da kandiduju, ljude iz mesne zajednice, oni se odlično poznaju, da ih kandiduju za savete, da biramo prave ljude za savete, ljude koji će upravo da rade na tom nekom nivou, jer to jeste problem. I mi i do sada smo imali problem u funkcionisanju mesnih zajednica, tako da mnoge stvari koje nisu urađene, upravo nisu urađene zato što se niko nije interesovao i zato što gradska uprava, mi imamo sada 65 mesnih zajednica, prosto nema te osobe koja će da zna šta gde fali, gde nedostaje, tu je upravo uloga saveta mesnih zajednica, znači biraju se novi saveti, ja pozivam ljude da kandiduju, znači svoje komšije, prijatelje u mesnoj zajednici i da izađu na izbore za savete mesnih zajednica.